Nastavljamo naš jutarnji program, naš naredni gost, ministar poljoprivrede, gospodin Branislav Nedimović. Dobro jutro, ministre, dobrodošli. Dobar dan. Izvinjavam se, svaki put kažem. Mi smo preživjeli i NATO bombardovanje, i ratove, i sve, i razne vrste gripova opasnih i manje opasnih. Međutim, u epidemiji koronavirusa primako se nama, oboljevaju naši najbliži, naši prijatelji. Evo, tebi je stigla vest da ti je najbolji prijatelj. Iz detinjstva, da. Zaraženi, ti ćeš da ideš da ga posjetiš. Pa, ja bih išao ga posjetiti, kad bih smela. Gdje da ga posjeti? On je u bolnici. Ne mogu ga posjetiti, sve i da hoću. Ja samo mogu da apelujem na ljude koji su, mislim, šta je radite? Mislim, meni je jasno, zbog prirode njegovog posla, verovatno je došao u kontakt s nekim ko je verovatno došao iz inostranstva, ali šta je radite? To je sve život. I sad ćemo to vidjeti kako će danas se razvija. Još uvek nije to toliko problematično, ali što ne znači da za par sati neće biti, čuli ste doktora Stevanović. Dođu ljudi na nogama u infektivnu kliniku za najgore što za dva sata već budu na respiratoru. Ljudi koji ne osjećaju da imaju neki problem, našto ljudi koji imaju druge bolesti, kad se pojavi korona, ona i bukvalno pokosi, pluća otkažu, moraju da istavljaju na respirator. I bogati, i siromašni, i ministri. Evo, vidimo po svetu šta se dešava. Ljudi, ja mislim samo da će jedna stvar da je istinita. Juče, kad sam se vraćao iz Niša, jedan kuriozitet, mislim, apsurd cele priče. Stao sam na jednom odmorištu, mislim da je to oni što prodaju, to zove KFC, oni piletinu, zatvoren objekat. A moj prijatelj i ja koji smo išli tamo za Niš, otvorili smo gepek i jeli slanine, kobasice i luka iz gepeka i gledali KFC koji je zatvoren. I to samo govori koliko u stvari novac sada ne igra nikakvu funkciju. Možda imaš para kogod hoćeš. Ako nema hrane i ako nemaš ti elementarne stvari ko što ima u Srbiji, možda se ubiješ. Imali smo uključenje našeg ambasadora u Njujorku, da u Njujorku u radnjama, u gradu iz obilja, nema mnogih proizvoda, nema mleka. Nema jaja, nema osnovnih. Evo, prodavnice su pune. Pune. Koliko, što bi rekli. A čak i u vreme NATO bombardovanja. Pa gledajte, ja mislim da, ja sam to 1000 puta rekao i sad, možda će to nekom opet da zvuči, da ponavljam se. Mi nemamo naftu, nemamo zlato, nemamo more, ali hrane imamo, možemo da hranimo, ne možemo baš ko što su pričali pola Evrope. Ali naše susede bez ikakve problema. I to se sad pokazuje. Ja sam stalno u komunikaciji sa ljudima iz Republike Srpske, sa ministrom poljoprivrede Severne Makedonije. Oni vape za uljem, za kvascem, za brašnom. Ali evo, recimo, otkako je izbila koronavirus, ne postoji nikakva politika. Niko više Srbiju neće da tuži za ratnu štetu, za genocid, nego svi traže srpsko brašno, traže ulje. Da, ali to je još pojedinačna situacija gde neko pokušava da, ne znam, ja se pravi lud u celoj priči, neću da ga apostrofiram. Šta god, Srbija može da da to ok, a ono što Srbije eventualno treba, na primjer, oko izvoza svinjskog mesa i proizvoda svinjskog mesa, ima zemalja koje se još uvijek prave pametne. U okruženju, da. Da li verujete da će posle ove situacije se nešto promeniti? Promenit će se sve. Ko će? Apsolutno. Što se tiče trgovine, promenit će se apsolutno sve. Ekonomija, apsolutno sve. Mislim, ja prosto ne mogu da verujem da ćemo se vratiti u situaciju kako je bio. Pa pođete do ovog kvasca o kom smo pričali kod vas prošli put emisije. Evo, recimo, ti si se borio da krene kvasac u Senti. Mi sećamo iz onih vremena svaka pivara pravila svoj kvasac. Imalo je kvasac. Ali u jednom času svest je bila tako šta će nam kvasac, uvešćemo kvasac. Pa ono, ima to u susednoj zemlji, kupit ćemo tamo. A šta ćemo sad kad se desi ovo, pa zatvore svi granice na 5 dana, 15 dana, mesec, koliko god. I šta ćemo onda dovoljno da krene. A još pogotovo kad krene ona histerija kupovanja. Pa kupiš svega 6 puta više nek što ti treba. To sam negde pročitao, da je veća kupovina, ono bila 14. 15. kad veše marta, nego za vreme novogodišnjih i božićnih ono praznika. Zato što je tada proglašeno vanredno stanje. Evo sad, na primjer, mi ćemo imati sad ulja i kvasca. Već smo krenuli da izvozimo brašno, pšenicu. Imat ćemo ulja i kvasca od sledeće nedelje da izvozimo. Bez ikakve problema. Zamislite od situacije gde smo bili uvoznici, dolazimo u situaciju gde budemo ozbiljni izvoznici. I traže. Mi smo već... Šta traže i Srbija? Sve. Šta god može da se jede. Šta god vam padne na pamet.
u Srbiji. I suhomesnate proizvode, i meso. Ali bukvalno sve. Evo, imamo sad situaciju, ja sam zahvalan našim prijateljima iz Emirata. Poslali su već upite za kupovinu zaklanih jaganjaca, junećeg mesa. Mi tamo nismo nikad izvozili. I oni će sad nama pomogu. Nama je sad imali smo problem tehničke prirode za nje 20 mesec dana. Jer iz Kine nisu stizali kontejneri da bi mogli poslati goveđe meso za Kinu koje smo prodavali. Jednostavno nije funkcionisala trgovina. Zbog situacije koji njih u tom trgovu. Njihove luke nisu radile onako kako treba i sve se zaustavilo bilo. I to ja mislim da ljudi treba budu svesni. Da kad nešto izvozite, da tu imate gomilu barijera. Sad to polako rušimo jedno po jedno i pretvaramo minus u plus. Ali ti si ovih dana apelovao da budemo praktični, da se ljudima koji su na prolećnoj setvi omogući i ako zakasne mimo policijskog časa, da se vrate kući, da s traktorima ne idu sigurno u provod na njive, mada su neki uhvaćeni sa putničkim automobilima kao pošli su na njivu. Ja sam imao tako jednu situaciju gde me je kontaktirao, pošto moj telefon, valjda moji svi živi, ovaj jedan poljoprivrednik iz Iriga i kaže mi, vi ste rekli da ako idemo na njivu, nema nikakvih problema. Ja kažem, samo pitao sam ga, a kako si išao? U autu ili na traktoru? Pa u autu. Ore auto. Onda ništa da me pitaš, lepo smo vam rekli, ko je na traktoru? Neće dlaka s glave da mu fali, cilj je da se završe poljoprivredni radovi, da se sve obavi, da imamo hrane dovoljno. Ako si išao, ispostavilo sad u ovom sumanutom vremenu, ispostavilo se da je hrana prioritet, da je to bezbednost jedne zemlje preslikana kroz hranu. Pa kaže, uveo sam u auto, pa je li ti lepo rečeno ako si u traktoru, ako se vraćaš, ako si zakasnio, pa nećete niko ništa. Imate vi situacije, pitao me, na primjer, jedan poljoprivrednik iz Kaća, kažete, ja imam na 30 km mi je daleko njivo. Šta će se desiti ako zakasnim? Ja kažem, pa nećete niko ništa, samo budi na traktoru i ako imaš zaposlene, pošto ima i poljoprivrednika koji imaju zaposlene svoje, imaš proceduru, imaju radni nalog, imate registrano poljoprivredno gazdinstvo, sve postoji način. Evo, ja sad mogu da vam kažem da smo mi imali 30.000 zahteva, 30.600 zahteva vezano za voćare, povrtare, stočare, proizvodjače mleka. Imali smo 30.000 zahteva, od toga je, mislim, 13.000 zahteva uvaženo. Od toga 4.000 je nešto vezano za stočarstvo. A zašto je strožije za voćare nego za ratare koji oru, koji... A ne, voćari hoće da idu i u noću. U tome je razlika. Ratari odu ujutru u pet, kad nije ograničenje kretanja. A voćari imaju potrebe zbog primjena agrotehničkih mera. Moraju da idu i noću, zbog mraza, pa da eventualno zadimljavaju antifrost sisteme, pale. Imate vi situaciju kod muže krava, da mora da ide uveč u 10, 11, 8, 9, 10. I zbog toga... Kakva je tu procedura? Pa postoji procedura. Oni apliciraju na sajt Ministarstva poljoprivrede. Zamislite da smo imali 2,5 miliona ulaza na sajt Ministarstva poljoprivrede u zadnje 20 dana. Pa to nikad nije bilo. Pa gdje da bude? Mi imamo 600.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstva. Od toga 350.000 aktivnih. A mi imamo 3 miliona, 2,5, 3 miliona. Zamislite vi situaciju. Imali smo jednom trenutku, ja ne znam kako to karakterišem, ne kao napad na sajt. 40.000 ulaza u nekoliko sekunde. To je jedino neka mašina koju pokušava da. Mislim da je neko pokušao srušiti sistem. Da sruši sajde. Pa da onda kaže, evo vi ne vodi računa o poljoprivrednici. Vidite, mi smo našli put da dođemo skoro do svakog. Imamo jedan tehnički problem, to je za lica starija od 70 godina. Tu imamo jedan problem sa pčelarima, ali ćemo i njima pomoći. Naćemo način da im pomognemo. Njih imamo 7400 koji su stariji od 70 godina, a bave se pčelarstvom. Na čitavoj teritoriji Srbije. Ali imate situaciju da smo pustili ljude... Jer oni ne bi mogli da posete... Pa gledajte, u selima, tamo sa mestima manje od 5000 stanovnika, pušteno je do 70 godina. Ali ovo je preko, pričam, 70 godina. I tu imamo jedan tehnički problem, mislim da ćemo ga razrešiti. A ljudi mogu po svojim dvorištima da idu... Absolutno. Pa to je domaćinstvo. Po svom imanju. To je domaćinstvo. Jer mogu da obiđu celo imanje. Pa može, komu brani tom kuću. Pa čekajte, u čemu se razlikuje bašta i njiva koja mu je, ako mu je uz kuću. Imate vi ljudi koji imaju svoje objekte na njiva, pored njiva. Gde, ne znam, neki spavaju objekte. Neki i tu spavaju. Dobro, ali napominjemo samo da ne dođe do zabune, ne može baš da dođe komšije i da sede zajedno i da se druže. Pa naravno, postoje ta opšta pravila kojih se ne može ustupiti. Evo jutros, ja sam krenuo pet iz kuće, iz Mitrovice, eno
Atar je pun. Pored autoputa prolazite, setva se obavlja u punom kapacitetu. Ljudi su tamo... Svi su na poljima. Ljudi su se prilagodili. Poljoprivrednici su vre praktičan narod. I vode oni računa o svemu. Što je rekao Lukašenko, u traktoru je spas. I u poljoprivredi je spas. Dobro, ovde je jako popularno šta je rekao, bolje da umremo od korone nego od gladi, da mora da se obavi ova provočna setva. Dobro, ja to ne bi baš tako... Da, on je pretero malo. Ne mora niko baš da umre, ako ne. Jeste, ali... Imam prijatelje u Minsku, ipak su i tamo mere isto kao i ovdje. Ove mere su svuda, u svakoj zemlji, i u Njorku, i u Belorusiji. Imate još agresivnije mere. Imate zemalja gdje je bukvalno, ne možeš da mrdneš ako nisi na aplikaciji preko telefona i da te prate svakom trenutku gdje se nalaziš. I to imaš ograničeno vreme kretanja koje dobiješ. Dozvolu, primjer radi. Apliciraš, moraš da ideš u prodavnicu. Dobiješ sat vremena da obaviš to i moraš da ideš sam. I to možeš jednom u dva ili tri dana da uradiš i pratiti bukvalno aplikacije do tačke do koje ideš. Budeš li negde zastranio? Evo, čovjek nam je javio iz Njorka da su kazne od 500 dolara povećane na 1000. Ako te uhvati da kršiš odredbe o vanrednom stanju. Ja samo moram da kažem da je policija izuzetno tolerantna što se tiče poljoprivrednika, da vodi računa o tome da je zdravlje život. Zdravlje i život na prvom mestu. Druga stvar da je potrebno da se obave svi poljoprivredni radovi. Ja im se zahvaljam ovim putem zbog toga. Jer mislim, s čime se oni ljudi sve sreću na terenu? I taj famozni slučaj koji je bio. Evo, šta možda kažeš o tome? Predsjednik Vučić je sinoć govorio. Sinoć je objasnio sve, ne bi ja više ništa oko toga. Ja nisam vlastan da pričam o tome. Mislim da ona je jedina stvar koju se ja mogu u tom trenutku da uradim. Kontaktirali sam i s mojim ljudima iz ministarstva tu porodicu. Radi se u jednoj porodici koja ima 4 poljoprivrednika u porodici. Ja sam s ljudima dogovorio da čim bude prvi pogodan trenutak i da odem kod njih i da, znate kako, radilo se o licu koja ima 19 godina. Ne bi ja ulazio u to, predsjednik je rekao, dovoljno sinoć, mislim da... Dobro, uvijek postoje izuzeci, uvijek postoje da nije sve, nije slika baš tako kao što... Ima 300.000 ljudi, pa... Uvijek postoji 1% slučajeva gdje će nešto da se desi. Ne možete vi nikad stvar da iskontrolišete u potpunosti do kraja. Ja bih bio najsrećniji kad bi mogli da postavimo opšta pravila koja će se primjenjivati na sve i da nema ni jednog eventualna. Da nema i koja će svi poštovati. Ja bih bio najsrećniji zbog toga. Pa pazite, ograniči se kretanje i izađu napolje. Nema veze s poljoprivredom. Ovako. A šta da pričamo o nekom drugom? I ovo vozikaju sa autima i kaže pošli na njih. Pa prošli, ja mislim ne sad ovaj subotu, nego onu prošlu subotu. Mislim da smo imali krizni štab za zdravstvo. Ja nisam mogu da verujem šta sam vidio na Ušću. Tamo preko puta Siva s one druge strane Dunavske, ako se to zove Ušće, tako se zove Tekije. Ja sam bio u šoku. Ja idem tamo iz Srema, nemam nigde nikog obreko na štrafti. Ali ministre, ne znam da ste vidjeli naš snimak, da, i rekli su da ukoliko dođe do 24-časovnog, da smo mi krivi, zato što snimamo. Jer će Vučić da ih vidi preko televizije i da uvede 24-časovnog. Pa najviše, najlakše poći od vas. Kaže novinar ili... I nije to problem da smo mi krivi. Najmanji to problem. Samo da budu svi živi i zdravi. Ja imam situaciju za vikend. Znate vi što je bilo na Fruškoj gori u subotu prepovodne? Zašto je bilo zapaljeno? Zavi tačno da su ljudi rastiljali. Da su šumu zapalili. Pa da, tačno je sve. Ja kad bih pokazao Viškom vencu, kakva kolona automobila je bila. Neću da pričam koje su registarske oznake. Nije to oznake od tih mesta pored. To je došli sve ljudi 70-70 km. Na izlet. Ljudi moji, dovoljno je jedan. Da prođe, zakašlje se, da nema zaštitnu opremu. Iako je napolje. Zakašljaš se, ti prođeš kroz to, ni ne znaš, posle, otkud znam, 23 sekunde, ne vidiš ti to, sve. Prođeš kroz to, doviđenja. Ministre, ono što je važno da pomenemo, dakle, važno je da će biti da se jede. Mnogi su rekli, ovdje ne plašim se, ja ću umreti od korone nego od gladi. Ali ono što u prvom mahu nas je zbunilo, i evo ni mi nismo najbolje možda razumeli, vi ste sada idealni sagovornik da nam sve pojasnite. Pijace su bile otvorene četvrtak, petak, subota, nakon toga ipak doneta odluka da budu zatvorene iz bezbednosnih razloga. U funkciji će najverovatnije do kraja sedmice biti elektronska pijaca. Iako je bilo folije, iako se nije... Bilo je tu različitih, ja mogu kažem da su naši ljudi dosta inovativni. Vidio sam na nekim beogradskim pijacama, vidio sam na primjer pijaci kod mene tamo u Mitrovici.
Vidio sam na pijaci u Lučanima kako su oni tek bili domišljati. Oni su napravili one kućice. Pa svako u jednoj kućici prodaje. Mislim, svakakve tu rešenja ima. Ali struka je rekla, zdravstvena, ljudi... Nije sigurno. Dobro. Mora da se to... E sad, da ne bi sad vi ovdje lutali kod tih elektronskih pijaca... Sad svako najavlju, i beogradske pijace i... Ja pričam o jednoj, Ministarstvo poljoprivrede pravi platformu koja će biti gotova ili večeras ili sutra. To se zove elektronska pijaca Srbije. Zovite kako god hoćete. I šta to znači? Šta je suština? Suština je da taj posao radi. Dobro. Šta je suština? Ja očekujem do petka da ćemo i krenuti s tim. Uvezali smo tu proizvođače koji žele da apliciraju, ponude svoju robu, slikaju svoju robu i kažu mi imamo to u ponudu. Uvezali smo trgovinske lance, kupce kojima treba u malim marketima roba, ali smo napravili još dve važne stvari. Kako da se ta roba preveze s tačke A na tačku B, uvezali smo ove kurirske službe. Ne znam sad kako ih ima, ima ih 10. Je to na velikoj ili može i stana da se naruči? Ma možeš bre i stana, ćeš moći da naručiš ako hoće budeš teo. Ako ti se to isplati. Čekajte, da vas pitam. I 200. E, sad moram da vas pitam. Ako ja kažem, hoću 5 kg krompira i 3 kg šargarepe, hoće li oni to meni doneti? Ako budete teli da platite kurirsku službu, doneće. Hoće. To me zanima. Ako ima stačke koje... Prevoz plati. Prevoz plati. E sad, ovo je napravljeno da bi ti ljudi koji imaju, koji su proizvođači, mogli da pošalju tu svoju robu, ne znam, 100 kg, 200 kg, 500 kg, ne propadne. Mi smo ove male mlekare uspeli da rešimo. Ovdje je suština da zaštitimo ove proizvođače, povrtare. To je suština prema njima. Roba koja traje dan, dva. Ovo sad, ako krompir može da bude za išće. Daš ti mi pola kile, eto, nemoj da pričamo o tim stvarima. Teoretski će biti i to u sljedećoj fazi izvolja. Mada ima svako marketing. Ima još jedna stvar. Bez gotovinsko plaćanje, odnosno ovo putem kartica ćemo napraviti. Napravit ćemo sve sistem na tako funkcioniš. Ja sad baš ne znam kako to sve zove. Ali čim bude bio u funkciji, vi ćete to imati. Naprimjer, šta smo radili kod malih mlekara koje nisu krenuli da spuštaju cene, jer ne rade hoteli, ne rade restorani, to su nešto proizvodili sir, kajmak, ovo ono za te ugostiteljske objekte, njih smo uvezali sa velikima. I oni otkupljuju sad svo mleko od njih. Kojim velikim? Velike mlekare. Imlek, Meglare, Razdomaskovačka, ova ona mlekara. I to smo odradili. Ali ne možete vi nikad sve završiti. I ako budemo tražili dlaku u jajetu, ljudi, ovdje ne radi se ovo zato što je nekom ovo lepo. Ovdje se gleda da se zaštite prvo ljudi. Ministre, izvinjam se, moram da vas pitam samo da... Ako budemo otišli do 300 grama šunkarice, znate gdje ćemo stići? U slučaju da... U Dragišu Mišović. Ako idemo u prodavnicu za sitnicu, to govorite. Ne pričamo o tome. Ako budemo se bavili, da li mogu ovako ili onako, zašto ne mogu da kupim ovo ili ono, ko onaj što sam vam pričao sa viršlama na akciji u Lidu. Nemojte viršlama, jeste, dobro. Viršle su nam posebna stavka. Nema pripita čije su viršle. Šalimo se, ali, dakle, postavili su u prodavnicama stvari iz uvoza, a sada ti ljudi ne moraju da uzme iz uvoza, nego uzme od naših proizvođača. Ja moram da kažem da neki trgovinski lanci su odmah se preorijentisali na domaći. Dakle, tu je promjena. Pozvao bi ove koje nisu. E, to me znam. Da ja sad ovdje ne... Jer ima dovoljno ponude u Srbije. Ima. Ima ponude, hvala Bogu, pogotovo imamo sad granog povrća. Granice su zatvorene i ima u Srbiji. Pa roba ide. Roba ide, nije sporno to. Nego je sporno što naši proizvođači koji su bili isključivo orijentisani na zelene pijace, oni su tu u problemu. Ovi koji su bili uvezani sa marketima, oni dalje funkcionuju, su čak i više prodaju nešto što ih je prodavali. Nego je problem tamo gdje, na primjer, na prostoru Žitorađe, znate, ona tamo sela, Samarinovac i ostali, gdje ima dosta plasteničke proizvodnje, gdje smo im radili one sisteme elektrifikaciju polja, gdje bude sve jeftinije, pa Leskovac. Pa još druge, ima tu i Slanci i ostala mjesta. To je važno sad uvezati te ljude povrtare koji ima po 200, 300, 500 kila robe, stigne za dan ili dva. Da njih nekako rasteretimo, da nemaju štetu. Iako će sigurno biti financijske podrške tim ljudima koji su najviše ugroženi od strane države. I tu ne treba da bude nikakve dileme. Ministre, to će na sajtu sve pisati, ministarstvo, je li tako? Sve, kad bude gotovo, ja lepo sve... I nama proslediti, a možete da dođete, da što kažete. Ja ću se truditi da to počne u petak. Dobro. A ako počne ranije, ko kvasac, nemojte se ljutiti. Teško da ćemo se ljutili. Imali smo brašna, falio nam je kvasac, stigu i ko. Sad ima sveg. E sad, kad sam video neki dan u subotu, mislim da je to bila ova subota, Lidl akcija od 4 do 7 ujutru za starije od 65 godina, kvasca u prikri. Sad ćemo samo da mesimo da jedemo. Sve, izvijem, smao karikiram, ali
To su simboli. Ne, to je dobro. Da nije stigao kvasac, ne bi za ovaj vikend probao najbolje uštipke koje sam... koji su narasli, koji su... Pa ćete vi da nadrljate kad se ovo sve znaš. Neću samo mariti, svi će... Svi na dijetu. Vlaga ima da pukne. Svi na dijetu. Ljudi od panike samo jedu, hvala Bogu, hrane ima, ne treba da se brinemo. Ministre, hvala vam. Nadamo se da ćete doći da nam, kada sve ovo bude zaživelo, da nam i objasnite i sve i da tačno znamo i da naši... Demonstraciju ćemo napraviti, ovdje da. Da poručimo ovdje za studio. Ministre, hvala, čuvajte se. Odavde ćemo naruživati. Da. Vaš. Hvala najlepše.